Ja ću zamoliti gospodina Nenada Milenkovića da ostane na sceni i da nam kaže zapravo koja je to serija, odnosno televizijsko ostvarenje, u prošloj godini bilo najgledanije na osnovu zvaničnog istraživanja kompanije za merenje gledanosti AGB Nielsen. Reč o zvaničnom podatku, pa onda ću ja da ovdje očitanje. Po zvaničnom istraživanju AGB Nielsena, najgledanije serije primjerne pitese na prošle godine, i serija je jako niče obršenje novca. Recimo, čovjek koji ima neke kolice i neke serije Ovo je pravi Gutnjak. Veoma sam srećan zbog ovog podatka. Htio bih da se zahvalim zaista celoj ekipi koja je zdušno radila ovaj projekat i ovo je treća sezona, možda će biti četvrta, u svakom slučaju hvala vam svima. Najdraži na sliku je dobro je učinjeno. Slika, akademska slikarka je Violeta Polmanić.